Dobar dan, poštovani gledaoci avanturista ovde. Dobrodošli na kanal Bajkerske pustolovine i dobrodošli u još jednu avanturu na dva točka. Pre nego što krenem sa ovom današnjom avanturom, želeo bih da pozdravim braću bajkere, da pozdravim sve ljubitelje motora i da poželim ovoj novoj sezoni 2021. što više pređenih kilometara, čiste puteve i da sve bude kako treba. E sad, pošto sam pozdravio braću bajkere i sve ljubitelje motora, možemo da krenemo sa današnjom avanturom. Današnja avantura vodi ka Obrenovcu, tačnije ka izletištu Zabran. Ne znam kako je tamo, prvi put idem. Čitao sam o tom mestu, gledao sam slike, izgleda predobro, ali dok ne odem i da pogledam sam, da se uverim i prikažem vama to preko malih ekrana, ne mogu da garantujem i da pričam unapred. Tako da ostanite do kraja videa, nadam se da će vam biti zanimljivo i da će vam se svideti. Čućemo se nešto kasnije. Dobri moji gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal Bajkerske pustolovine i dobrodošli u šumu Zabran. Reći ću vam par stvari o samom ovom izletištu, a nastavit ćemo posle obilazak. Trenutno se nalazim u Avantura parku, mirno je, tiho, seo sam malo da predahnem, da odmorim i nastavit ćemo dalje ovu turu. Reći ću vam par stvari o samom Zabranu. Znači, Zabran je šuma i park koji se nalazi u neposrednoj blizini Obrenovca, na samo par stotina metara od grada. Jednim svojim delom izlazi na reku Savu, verovatno ćemo posle videti, pošto sam ja prvi put ovde, nemojte zameriti, ali probat ću da obiđem sve što ima u ovoj šumi. Jednim svojim delom izlazi na reku Savu, a drugim delom dodiruje reku Kolubar. Iako još uvek nema status izletničke šume, u Zabranu tokom godine boravi veliki broj ljudi. Izletište ima par restorana koji rade tokom cele godine, upravo pored nas je vamo jedan etno restoran, zaista lepo izgleda, ima baštu, sve od drveta, baš fino. Kroz Zabran je izgrađena trim staza u dužini od 1,5 km sa 16 stanica. Na samom ulasku u šumu nalaze se obrenovački bazeni Nikola Tesla i obrenovačka banja. Bazene ste mogli da vidite kada sam skretao prema Obrenovcu. Tako da, šta bih još mogao da vam kažem zanimljivo, da, hotel Obrenovac se nalazi na nekih stotinak metara od samog izletišta, znači tu je u blizini. U samom izletištu se nalazi manji broj kuća ili vikendica u kojima živi manji broj ljudi tokom cele godine. Također se nalaze u izletištu i improvizovani kamp i restorani Alaska Koliba i Savska terasa, gde možete da se osvežite, pojedete nešto i da predahnete i da nastavite onda dalje kroz šumu šetnju. Izletište Zabran je omiljeno mesto Obrenovčana koji baš redovno posećuje, tako sam čuo, redovno posećuje ovo mesto i vidim da ima dosta ljudi koji šetaju, uživaju u ovoj prirodi. Šetalište sa odmaralištima pored puta, sa izletničkim drvenim klupama i natkrivenim stolovima kao što je ovde gde ja sada sedim, su baš česti ovde, bukvalno na svakih 50 metara. Bukvalno postoji mogućnost, recimo, ko dođe s porodicom da pravi roštilj i to, ali to je u jednom delu napravljeno gde i samo tu može da se loži, znači vatra da se peče meso. Šta bih još mogao da vam kažem? Idealno je za ljubitelje prirode i oni koji žele da pobegnu od buke i od asfalta. Zabran se nalazi na samom ulazu u Obrenovac, par stotina metara od grada, znači pre centra ima skretanje desno za izletište Zabran. Meni se ovde baš sviđa, obići ćemo još malo, snimit ćemo to. Šta da vam kažem, ostanite do kraja videa i uživajte. Vidimo se malo kasnije.
ljudi. Posle 1480 metara, trim staze, seo sam malo da odmorim, da se osvežim. Znači, bukvalno, priroda je brutalno lepa. Lep dan, lepa šetnja kroz šumu. Dođite sa porodicom ovde. Nećete se pokajati, ima i restorana ko želi da ruča nešto, da popije, da se osveži. A i ova sama priroda, znači to ne mogu da vam opišem. Kamera ne može to da zabeleži onako kako ja vidim sad trenutno. Tako da ljudi moji, hvala vam što gledate video, što pratite kanal Bajkerske pustolovine. Oni koji nisu zapratili, udarite na subscribe, opalite tamo ono zvonce za obaveštenja kada izbacim nešto novo da možete da vidite. Šta da vam kažem još, to je to, uživajte do neke nove avanture, svako dobro i jedan veliki pozdrav od avanturista. Ćao drugari, ja ću sad malo još da se okrepim i krećem nazad, vidimo se.